predstavimo, mi smo Tanja i Dragan, Dragan Bura i Tanja Zlatković. Tanja. Neki agregat sa placa morali smo da prebacimo u Beograd, gde ćemo da ga stavimo, nemamo mesta, prodaćemo ga i počnemo da onako da googlujemo gde ćemo da ga prodajemo, nađemo na Limundu. I eto, stavili smo ga, još uvek stoji. Dobro. Limundu je neverovatna porodica i odmah na početku ja sam imala izuzetnu podršku mnogih članova. Miloš 2M mi je apsolutno pomogao da te slike negde uobličim, pomogla mi je da, to je u stvari žena, da to negde napišem, da predstavim te stvari, o tako? To je bilo oduševljenje, jer smo shvatili da je to sajt koji nama može da omogući ostvarenje neke naše želje mnogo pre nego što smo to planirali. To jest, kad smo pogledali po kući, videli smo gomilu stvari koje se nude na Limundu, a nama su čak možda u neki moment izgledali interesantniji. Počela sam da skidam iz ormana, sa polica, prvo je krenula garderoba koja je jako brzo i super bila prodata. Znači oduševljenje da će neka naša ideja mnogo pre da bude realizovana, zahvaljujući Limundu je bilo izuzetno jako, a i energija koju sam ja upotrebila da počne... Energija je bila stvarno fantastična sa Tanjine strane. Ona je sve to negde, sve se to kao moje samo Dragan Bura, lična karta i to prijavljeno za mene, ali malte ne 90%, 99% posla je Tanja odrađivala. Jer ona je, ispočetka smo kao zajedno nešto probali da slikamo, a ona je negde u hodu shvatila da slike ipak trebaju da budu malo bolje. Imamo želju, u stvari, i odavno, da putujemo naravno po svetu, a jedna od želje je Peru. Pošto smo bili na nekim destinacijama, Peru je ostao kao nešto što bi još hteli naravno da vidimo. Imamo naravno neke parice smo skupili, ali Limundu nam je nekako zaista dodatan prihod, jer deluje onako po malo para, ali otprilike za... 18 dana 500 evra sam skupila, to je odličan novac, mislim, koji stvarno, ako putujemo u februaru i ako nastavimo u pola, mi ćemo moći još nekog da povedemo na put. Što smo mi kod vas došli? Da pokažemo i da jednostavno na neki način motivišemo ljude da jednostavno zacrtaju neku ideju ispred sebe. Ako nešto toliko želiš i ako imaš neki svoj cilj, da jednostavno pokreneš energiju u sebi i da kreneš ostvarivanju prema tom cilju. Pa najvažnija stvar je u stvari da se nešto zaista pokrene. Ima puno ljudi koji imaju neke ideje, ali sve to ostaje samo na idejama. Ali konkretno, kad počnemo nešto da radimo, onda nas to negde i povuče i ako je to neka donekle prava stvar, ali onda je zaista prava stvar. U svakom slučaju, mi idemo u Peru 100%. Ja 100% prodajem stvari i skupljam pare do februara za naše putovanje, a naš blog nek ljudi čitaju pa će da vide kako smo se proveli, a i događaj sa naših prethodnih putovanja. Vraćat ćemo se da na sva prethodna putovanja, svuda ima neki događaj.